Mi smo danas mogli da čujemo od komesara Varhilje jedan optimističan plan. On očekuje da u narednom mandatu se napravi veliki Big Bang ili veliko proširenje Evropske unije u kojem bi trebalo da učestvuje Srbija. To bi za nas bile izuzetne vesti, osim što mi smo, nažalost, to više puta slušali, ali posmatrajući geopolitičku situaciju, poznavajući, znajući ozbiljnost i odgovornost gospodina Varhilja, verujem da je govorio i iz srca i iz glave koliko i zna i koliko je moguće predvideti te događaje. Ja nisam siguran da je toliko godina napred moguće sve predvideti, ali mi ćemo da se spremamo, da budemo što bliži i ja se nadam da ukoliko nam ono što je s pravom zamerio Oliver Varhelji, a to je naša neusaglašenost sa njihovom spoljnom politikom, ne bude smetnja, sasvim sam siguran da ćemo otvoriti treći klaster, mnogo novih poglavlja i da ćemo se približiti ukupno otvaranju gotovo svih poglavlja do kraja godine.